Svi ćemo da odemo jednog dana i neće nas ni biti. Tako je to. Neko će vodu piti, a nas neće biti. Neko će se saviti, neko će se slomiti, neko će dati, a neko će uzeti. Neko će te voleti, a neko će te mrzeti, neko će te uzeti, a neko će ti dati.